Dobar dan i dobro nam došli, Miroslav Stojanović. Bolje vas našao. Već ste svoji na svome, već ulazite opušteno, već je osmeh na licu i znate već u kom smislu planiramo da razgovaramo sa vama. Ne znam, vi pravite iznenađenje uvek. Da vam kažem, nekad iz odnosa što mislimo da sve znate i tako nam se čini, a opet nekad, znate, ne možete da pobegnete vizualnom događaju i da se namećete uvek kao jedan od ministara iz stare, one velike države. To se jednom eksploatiša. Jesam, pa ne, ali meni to, ja kažem Aleksandri, ja kažem, Aleksandri, pre nego što uzite, ona kaže, ma ni, ja kažem, novinar da, ali ostavlja utisak. Ostavljate utisak ambasadora, tako da zamalo po vašu ekscelenciju. To krštenica, nisam ja. Ne. Ajde sad stvarno da vas pitamo. Sve vreme imamo ideju da nas mediji drže u strahu. Juče su sve, pa kažu čak i svetske sile, bile uprte. Kažu da su obaveštene službe se mnogo potrudile da čuju taj razgovor između dva predsednika. Dobili smo dobre vesti, ali to sad znači da neće doći zima u kojoj će biti velika beda, veliki strah i mnogo hladnoće. Kako da tumačimo sad ove vesti? Teško je izričito nešto odgovoriti na to, jer to je dobra vest, prvo. Dobro. Sjajna vest. Ali neizvesnost ostaje u tome šta će se zbivati u sljedećim mjesecima. Ne zavisi samo od toga hoće li biti isporuke gasa, nego da li će taj gas moći da dođe. Uvek može da se dogodi nešto iznenada. Na tim gasovodima koji prolaze kroz dosta osjetljiva područja. Na što tačno mislite? Kažu da je dobra stvar što ne ide kroz Ukrajinu, već da ide drugim putem i zapravo nama ko može da pravi problem? Bugarska? Može Bugarska da pravi problem. Ako recimo izvrše pritisak i ako Bugarska, verujem, iz sopstvenih razloga to neće činiti, jer znate, ona se našla među ovim zemljama koje, bez obzira što su uveli naravno sankcije, među ovim zemljama koje traže neke olakšice za sebe na duži rok oko embarga za naftu. Taj embargo za naftu je sada na neki način tu raselinu napravio veliku u evropskoj porodici. Nisu samo Mađari. Oni su tu istureni na neki način, izričitije Orban nego ostali, ali u njegovoj senci je veliki broj tih zemalja koji također neće da prihvate da se nešto čini na njihovu štetu. Jer to je zaista jedna velika, veliki udar na evropsku ekonomiju uopšte, ovo što se sada zbiva. I možda sam ja i ovdje negdje ni rekao da velika žrtva ovoga je Evropa. I u političkom, i ekonomskom, i strateškom smislu. U strateškom smislu ona je istina gubila već poodavno tu utakmicu između velikih sila. Pomerilo se na globalnom planu to središte. Više Evropa nije to. Ona je na neki način pokušavala da u toj igri na globalnom planu, na toj takozvanoj šahovskoj tabli Brzežinskog, napravi neki prostor za sebe da bi mogla da bude globalni igrač. Ekonomski ona to može. To je jedna jaka formacija, tehnološki veoma jaka, jako veliko tržište. Međutim, politički gubi trku. I sada je ona izgubila i politički, i ekonomski, i finansijski. Tako da, recimo, je ovo jedan dramatičan period za Evropu. Ona je, naravno, iz te ratne solidarnosti prema Ukrajini. Pod diktatu, ja govorim, iako je to jaka reč, ipak Vašingtona, uradila mnoge stvari koje nisu u njenom interesu. Da. Možemo sada da podvučemo baš ovih dana crtu ispod svega onoga što se događa. Kako je sada trenutno stanje po pitanju evropskih lidera, a u odnosu na ono što jeste diktat iz Amerike i u odnosu na ono što jesu njihove potrebe? Ima se utisak, pa evo, i ovo je jedna informacija koja možda govori u prilog tome, da nekako evropske zemlje počinju ipak da razmišljaju šta da rade, a da potpuno ne izgube kompas u smislu svojih ekonomija, stanje u svojim državama. Tu se navode neki razgovori između nemačkog lidera i francuskog lidera, a u razgovora sa predsjednikom Putinom. I ono što je meni bila informacija koja mi je bila simptomatična, kaže, fondacija Roskongres, ekonomski forum koji će se desiti u Rusiji, potvrdilo učešće u ovom trenutku više od 90 zemalja. I sada, među tih 90 zemalja su i evropske članice, čak i Sjedinjene Američke Države. I šta nam to govori?
U kom smeru sada se razvija situacija ako u vremenima sankcija se održava ekonomski forum u Rusiji? Sredinom juna u sankciji. Sredinom juna i sve države koje čak imaju sankcije prema Rusiji idu tamo. Šta to govori? Ima jedna polurečenica u informaciji o razgovoru predsjednika Srbije i Ruske federacije koja je na neki način malo promakla i medijima. Ta polurečenica da glasi da na stolu je već nekoliko nacrta sporazuma mirovno. Na stolu u Moskvi, na stolu u Vašingtonu i u Briselu. Traži se očigledno Grozničevo izlaz iz ove situacije. U rat je lako ući, teško iz njega izići. Očigledno da sada se te mirovne inicijative ubrzavaju. Jer je interesantno, bilo je vrlo problematično da su recimo čak i evropski mirovnjaci, odnosno šef diplomatije Borelj, damo neke ratoborne izjave da se dok ne bude Rusija poražena na bojnom polju nema primiri. To je bilo, zaista zvučalo veoma čudno. Sada se očigledno u tom dijalogu velikih sila nešto dešava što bi moglo da daje neke izglede i neke nade da ovaj rat može da se ipak u dogledno vreme okonča jednim sporazumom koji bi bio, što političari kažu, održiv. I u tom konceptu verovatno treba posmatrati ovo što ste pomenuli, da nije stvaranja te atmosfere iza scene diplomatskim tim dijalozima, verovatno ne bi to bilo održivo. Pa vi znate da su recimo takve isključivosti bile da i kultura je bila presečena. Ne, jasno nam je. Jasno nam je. Ovo sada već govori da nema zazorljivosti i kažnjeničke ekspedicije za one koji hoće da učestvuju, recimo, u Rusiji na nekom forumu. Da. I taj sad drugi deo, da sad ovaj novi nivo sankcije odnosu na Rusiju nije bio moguć da se sprovede. Samo nam recite, ko su sad igrači u Evropi koji su najtvrđa linija onoga da Evropa ipak mora da uzme stvari u svoje ruke? I da li takva inicijativa postoji? Bilo je razgovora koji su prevedeni i nekako prepričani kroz medije da francuski i nemački lideri počinju ipak da imaju malo zazora od ukrajinskog neonacizma. Naravno da su se oni pobunili protiv takve interpretacije, ali javlja li se jedna druga struja u Evropi, ne samo zbog toga što je Evropa politički korektna, nego zato što se plaši za sebe pre svega? Ja sam bio uveren na početku da je ovo Bajdenova kratkoročna pobjeda, što je disciplinovao Evropu u situaciji kad se to gotovo, da nije bilo rata u Ukrajini, to bi bila nemoguća misija. Jer je Bajden, odnosno administracija demokrata u Vašingtonu, nekoliko veoma reskih poteza povukla koji su i politički i ekonomski zabolele Evropu. Odnosno, pokazali da saveznici više nisu tako harmonični kako se očekivalo u tom transatlantskom odnosu i da će Amerika slediti isključivo sobstvene interese. Da ne bi širili priču, da pomenemo samo onaj sporazum koji je preko noći gotovo napravljen između Velike Britanije, Australije i Sjedinjene Američke Države, koji je bio veliki financijski udar na Francusku, ali i politički udar na celu Evropu. Jer sam to tako ogolelo i dramatično vidjeli da će Washington raditi ono što zapravo njemu najviše odgovara. Ali to na dužu stazu ne može da. Ovdje je, recimo, sada... Da spitim, kolika je duža staza ako mi već imamo taj sistem spojenih sudova da sve što ne valja i što Amerika napravi loše u našem okruženju, pa neke to i Afrika, se preliva na Evropu, pre svega, a posle na... A ne, hoće li se od ove jeseni opametiti, jer očigledno da ekonomski, životno to ne odgovara Evropi? Pa, očigledno, stiže ta takozvana voda do poda i onda vi morate da razmišljate sasvim drugačije. Ovo što sam pomenuo, da se ta raselina u evropskoj porodici već osjeća. Tu tandem Macron-Scholz može da učini dosta. Scholz je tu uzdržan. Nemačka ima jednu politiku da ne sme da istrčava, da ona vodi igru. Macron bi to hteo iz više razloga. Prvo kao lider koji hoće da se nametne da u toj praznini koja je nastala posle odlaska Angele Merkel. A drugo, i Francuska je po psihološko-političkoj prirodi tako zazdana, Macron ide igra na žicu de Gaulovsku. Ta de Gaulovska suverenistička žica podrazumeva veću autonomiju prvo Francuske prema Americi, a posle cele Evrope.
I nije ni malo slučajno da su upravo s te strane dolazile te ideje o autonomiji evropskoj, o vojsci evropskoj koja bi bila naporedo sa NATO-om, što Amerikancima nikad ne odgovara, jer jedine gdje su Amerikanci prave gazdu u Evropi, to je NATO. Ekonomski je Evropska unija njima rival i tu će biti velike bitke, recimo, oko toga i varničilo i ranije. Carinski ratovi su zavođeni između Amerike i Evrope za neke robe koje Americi nisu odgovarali obrnuto. Nikad nije funkcionisalo u ekonomskom smislu baš harmonično. U političkom Amerika ima prevlast. I imala je, tako da ona sada to... E, upravo dolazimo do toga da jedina osoba čije se izjave mogu tumačiti na ovaj i na onaj način, jedina osoba koja nikako da spusti loptu jeste američki predsjednik. I sad nas dva puta vode ka Kini. Jedna je ta ideja, da nedavno nam je neko rekao da ukoliko se Kina zakašlje, ceo svijet dobije upalu pluća, a s druge strane kažu da je nedavno američki predsjednik Joseph Biden izjavio da bi bio spreman da koristi silu kako bi odbranio Tajvan i da SAD stoji čvrsto uz druge države kako bi onemogućile Kini da koristi silu na Tajvanu. Mislim da smo čak pričali i sa vama o tome da je Peking krajnja distanca. S jedne strane govorite o smirivanju tenzija, a s druge strane mi imamo sagovornika koji je na vezi ekonomista. Ali pre nego što ga uključimo, mogu samo nešto da pitam. Izvoli. Je li se ovo desilo i brže nego što smo očekivali? Ako kažemo da se taj sukob preko Ukrajine, Amerike do Rusije pa do Kine dešava u nekom nizu od 10 godina koje je trebalo da se ovo, onda smo očekivali da će ovaj prikriveni potez kao u šahu, a prema Kini, možda sačekati neke 2, 3, 4 godine. Ima se utisak da se sada sve dešava instant. Ubrzala se. Istorija se naravno ubrzala. I ubrzava. I mislim da je to povlačenjem ovako jednog radikalnog poteza sa strane Putina i Rusije, koji je izgubio strpljenje čekajući recimo ono što je zaista već 15 godina očekuje od Zapada. Vi znate da posle one konferencije u Minhenu, gdje je on bio veoma izričit i rekao sa Rusijom se tako ne može dugo i predugo razgovarati. Naši uslovi su ti i ti, ne tražimo ništa posebno, ali hoćemo garancije. Garancije koje bi bile pretvorene u neki pisani, obavezujući dokument. Zato što se u Moskvi opekli od onoga što se zbivalo posle pada Berlinskog zida. Tada je, recimo, Zapad veoma bio izričit u tome obećanjima Gorbačovu da neće se pomerati NATO uopšte na istok. Međutim, nema ni jednog pisanog dokumenta o tome. Ima veoma izričitih izjava. Otvorene su i arhive u posljednje vrijeme, recimo i američke, i engleske, i francuske, i tako, koje govore o tome. Ja sam možda pomenuo i ovdje kod vas. Bio sam na toj prvoj konferenciji u Bonu tada u toj formuli oko ujedinjenja Nemačke, oko takozvanih spoljnih okolnosti Nemačkog ujedinjenja. 4 sile ratne pobjednice i 2 tada postojeće Nemačke države. Ameriku je James Baker, državni sekretar, tada zastupao na toj konferenciji. To je prva bila sesija, ona se završila u Moskvi na kraju i sa tim blagoslovom Gorbačova da Nemačka može da se ujedini. Veoma su pred nama novinarima bili izričiti Gerscher i Baker, posebno ostali nisu mnogo u tome učestvovali, da se čak NATO neće krenetati ni na teritoriju bivše istočne Nemačke, što je malo bilo apsurdno da recimo stoji granica i dalje u ujedinjenoj Nemačkoj. Ali su bili izričiti ni centimetar dalje. Putin je tražio da se Zapad obaveže da će garantovati bezbednost njegove zemlje i da puste Ukrajinu da bude neutralna. Ključ svega je bio upravo u neutralnosti Ukrajine. Još tada na tom? Još tada. Onda je Evropa pokušavala, kad već govorimo o toj njenoj mogućnosti i nemoći, ona je pokušavala da nešto uradi nekim mirovnim inicijativama. Minsk 1, Minsk 2 i Steinmeierova formula. Sva ta 3 dokumenta išla su za tim da se taj istok oko koga se sada vodi najžešća bitka, najveća borba, da bude neka vrsta posebnog statusa u okviru Ukrajine.
da vam kažem nešto, mi toliko znamo tih posebnih statusa, toliko smo imali tih ugovora, da nekako ali ni to nije realizovano, o tome je reč, zato što recimo ovdje uvek postoje neki daljanski upravljač koji povlači vama ruku, nemojte potpisati to, iako su Ukrajinci potpisali. I te stvari uvek služe izgleda za trgovinu, tako nam se čini, što je najgora stvar. Naravno, i ja verujem, ako ne širimo tu priču, da se recimo ovo naravno ne može rešavati dijalogom Moskve i Kijeva. Moskva insistira da to bude jedan širi krug u gde će se rešiti mnoge druge stvari. Jer ovaj tektonski poremećaj ne mogu da se vrati na stanje koje je recimo bilo pre. Raspodela karata na globalnoj sceni bit će sasvim drugačije. To je rečenica koju najčešće zapravo i čujemo od svih naših sagovornika. Vladimir Milić je na vezi. Idemo u Kinu. I ono što prvo želim da čujem je da Vladimir, dobar dan, dobro nam došao i javljaš se. Znamo, samo mi reci kakav je status. Prošli put je, kada je COVID u pitanju, bio karantin završen. Kakva je danas situacija po tom pitanju? Izvini, samo po novini nismo imali ton. Dakle? Karantin praktično i dalje traje. Samo nisam shvatio, jesmo li rekli odakle nam se javljaš, koliko je sati trenutno u mesto, odakle? Ja se nadam da me čujete, ja se javljam iz Šangaja, ovdje je sada 6 popodne. Da, kad kažeš COVID, samo ću kratko s tim da započnem, kako izgleda tvoj život trenutno, kako je uređen svakodnevni način ponašanja. Kažu da u slučaju da ima jedan oboleli od COVID-a u nekoj zgradi, zgrada se zatvara, apsolutno nema šetanja ni ljubimaca, niti izlazaka iz zgrada i koliko ta, pošto si ekonomista, koliko ta situacija pre svih ovih drugih ugrožava ekonomiju još uvijek jedne zemlje koja trpi velike posljedice ako se na taj način bori protiv COVID-a. Pa karantin uglavnom i dalje traje u Šangaju nakon nema više od 2 meseca od kada je sve ovo počelo. Plan je da se otvori u junu Šangaj, ali i dalje to nije sigurno kada će biti, svi se nadamo da će to biti negde bliže 1. juna, a ne bliže 31. juna. Tako da postoje naznake, pozitivna informacija da opada broj obolelih. Čini se, prošli put kada smo se čuli da smo imali nekde oko 20.000 dnevno obolelih, danas je taj broj isto, recimo 100 ili 200 dnevno. Da. Tako da, svaki put kada nam se javiš, i prošli put su bile informacije da bi uskoro trebalo da se završi karantin, tako da to je ono što, evo, ključne su 2 nedelje, to je ono čega se mi sećamo. Mi sve vreme imamo ideju kako je COVID iza nas, ali vidi, ova jesen će biti veoma, kako sad vole da kažu, izazovna. Tako da jesen koja dolazi će biti izgleda i po tom pitanju dinamičnija nego što mislimo, a tek po pitanju života i ekonomije tek. E, ajde sada da se vratimo na sve ono što zapravo utiče na te tektonske poremećaje o kojima pričamo. Mi smo sada pričali malo o odnosu Amerike prema Evropi. To smo analizirali, to nas se najviše tiče. Počeli smo sa razgovorom Aleksandra Vučića i Vladimira Putina i cenom gasa kao, eto, dobrom vesti za nas u slučaju da imamo ipak protok. A sa druge strane, sve vreme analitičari i novinari govore da je krajnja stanica Peking. Da li se zaista osjećaju te tenzije u izjavama, u retorici i diplomatiji između Amerike i Kine trenutno? Jeste, u pravu ste. Prošla nekada glavna tema ovdje u Kini je bila Bajdenova tura po jugoistočnoj Aziji, gde se trudio da pokaže da Amerika nije odustala od jugoistočne Azije i od Pacifika i da kriza u Ukrajini nije skrenula pažnju sa Kine. Dakle, Rusija je nešto što je iskočilo kao trenutni problem, ali glavni cilj, glavna borba će biti između Kine i Amerike, ako možemo tako da uprostimo. I ove nedelje obelodanje nešto se zove Indo-Pacifički ekonomski okvir,
da. Koji bi trebao da grupiše Ameriku i 12 zemalja iz regiona, praktično sve zemlje u okruženju Kine, gde bi one radile zajedno na postavljanju standarda u ekonomiji, u tehnologiji, i onda, da kažemo, da oni kao neka vrsta 40% svetske ekonomije pokušaju da te, da te standarde nametne, da nametnu i Kini. I to je ono što čega se Kina trenutno plaši i na osnovu čega radi da to proba da predupredi. Da, ono što se u medijima ovde u ovom delu sveta najviše, o čemu se najviše priča pre nego o ekonomiji, mada nas i to tiče, jesu te ratno-huškačke varijante u smislu gorućih delova na planeti. Ovoga puta Tajvan se spominje kao ideja koja se jako tiče Kine. Sa druge strane, svako dolivanje ulja na vatru sa idejom podrške Tajvanu u odnosu na neke moguće situacije, takav narativ ne ide u prilog nekom razmišljanju o dugoročnom miru. Kako se o tome priča? Govorimo konkretno o rečima predsjednika Bajdena po pitanju Tajvana i Kine. Biden je prilikom poseti Japana izjavio da je Amerika spremna da vojno brani Tajvan, to je pomogne. Ovde je to dočekano sa velikim osuđivanjem, sa pozivom da Amerika ne igra na kartu Tajvana, da Kina vidi Tajvan i dalje kao svoju provinciju. I ono što je posle Bela kuća, nakon izjave Bajdena, rekla da oni i dalje poštuju tu politiku jedne Kine koje imaju, i da su uglavnom, kada se kaže vojna pomoć Tajvanu, ne misli direktno vojno intervenisanje od strane Amerike, nego da se misli da će Amerika nastaviti da prodaje oružje Tajvanu kako bi Tajvan mogao sam da se brani. E sad, naravno, to nije nešto što može da zadovolji zvaničnu Kinu, tako da Kina, opet kažem, pokušava ove nedelje, nakon svega ovo što se desilo, da proširi malo taj neki konflikt i možda da ga produbi odlaskom na Pacifik, tako da je Wang Yi, ministar inostranih poslova Kine, otišao danas, mislim, ovih poslednjih 7-8 dana je u poseti raznim ostrvima na Južnom Pacifiku, gde pokušava sa njima da uspostavi neki vid sporazuma koji bi možda bio određeni balans u odnosu na ono što Amerika radi u neposrednom okruženju Kine, tako da se definitivno situacija na Pacifiku zaoštrava. Vladimire, ko što radi, izgleda da američka diplomatija drži peglu pa pokušava da prepegla sve te ishitrene Bajdenove izjave, ali ne bi se mi baš toliko šalili sa time, jer dok Bajden nije došao na vlast, imali smo jednu ekonomsku, čini se, američku politiku. S druge strane, kad je on došao na vlast, sve ono što se činilo apsolutno nemogućim, jer svako od nas bi se zakleo u svoj život da je nemoguće da u Evropi počne rat, pa se to desilo. Eto, u tom smislu želim da te pitam, šta mi misliš, kakva jesen očekuje svet? Šta će se desiti? Ti si ekonomski novinar, stručnjak, tu si, luka je zatvorena, COVID i dalje traje, zaoštrava se ratna retorika. I kažu, po pitanju te baš šangajske luke, veliki broj evropskih zemalja, pogotovo Nemačka, su U strahu od toga da neće moći u stvari da sve bude isporučeno ono od čega evropska privreda zavisi. Hteli mi to ili ne, hteli da priznamo ili ne, ja mislim da u svakoj nekoj aparatu ili nekoj mašinici ili nekoj spravi koju koristimo postoji jedan delić koji je proizveden u Kini. Da, pa za Kinu se kaže da je fabrika sveta i to sa dobrim razlogom. Ali ono što nas očekuje možda do kraja godine i dalje je visoka inflacija, verovatno sledeće godine recesija ili nešto blizu recesije, ali kada je u pitanju Kina, COVID za sada izgleda kao najveća pretnja pored drugih problema koje imaju. Prošle nedelje je kineski premijer Li Keqiang sazvao jedan ekonomski sastanak koji će možda ući u istoriju, gde je bilo prisutno 100.000 članova na tom online sastanku, koji su bili predstavnici raznih nivoa lokalnih vlasti u Kini, gde je pokušao da skrene pažnju da je ekonomija u velikim problemima nakon ovoga svega što se dešava i u svetu, ali i unutra u Kini, sa građevinskim sektorom koji je već dugo u problemima, određenim pritiscima na tehnološke kompanije,
i naravno COVID, tako da pokušava da se skrene pažnja, sada pokušava ovde da se ekonomija Šangaja restartuje što pre. Sinoć je na konferenciji za medije zamenik gradonačelnika Šangaja najavio praktično svim kompanijama da počnu da se potrude da krenu sa otvaranjem od 1. juna i da neće više biti potrebne neke specijalne dozvole koje su do sada bile potrebne, što jasno pokazuje jednu želju da se što pre krene, da proba da se oživi ekonomska aktivnost. Ovaj deo gde je Šangaj je jedan od najbitnijih ekonomskih delova i jedan je od tri mega regiona, kako se ovde nazivaju, koji obuhvata nekih 150 miliona ljudi. Najrazvijeniji je deo Kine i jedan od većih regiona koji doprinosi u stvari budžetu. Dakle, posle se ta sredstva raspoređuju drugim provincijama koja se zarade ovde u ovom regionu. Tako da, prošli mesec je bio katastrofalan kada je u pitanju ekonomija. Šta to znači? Naplata, recimo, poreza je opala za nekih 30%. Aha, dobro, dobro. Što izaziva veliki strah da će moći da se održi ekonomski rast. Svakako se odustalo na ovoj konferenciji od tih nekih 5,5% ekonomskog rasta koji je zacrtan početkom godine. I sada, da kažemo, svi se trude da se restartuje rast, da bi se izbjegla neka recesija ili, da kažemo, pad neki. E sad moram da te pitam jedno pitanje sa kojim sam i počela razgovor sa našim gostom u studiju. Ti si ekonomista i nalaziš se u Kini. Možda malo bolje vidiš stvari sa distance, ali sigurno razmišljaš i o tome šta je i kako je kod kuće. Mi u studiju smo malo stariji od tebe i sećamo se nekih vremena u kojima su bila naša zemlja pod sankcijama, nije bilo benzina, bilo restrikcija, struje. Neki, posebno stariji, se plaše. Je li taj strah opravdan? Šta misliš? Šta je ono što očekuje Srbiju ukoliko sad složimo sve karte o kojima smo pričali? Pa, bit će teško održati ovaj nivo standarda i rast u ovakvim uslovima. Srbija je mala zemlja otvorene privrede koja dosta zavisi od spoljnih tokova. Tako da kada su oni negativni ili kada su pozitivni, to se isto preliva na našu ekonomiju. A videli smo cena pšenice, recimo, je ove godine skočila za 50%. Tako da bit će pitanje kako će i druge cene se kretati i za sada ne izgleda da će padati ta cena. Tako da sigurno trebamo da se spremimo što bolje da vidimo. Dobra je sigurno poruka da ćemo imati stabilan gas, ali gas je bitan, ja mislim, više za privredu, ali ima i drugih energenata koji su bitni da bi se ova zima uspešno preživala, tako da mislim da ostaje i dalje otvoreno pitanje. Da, je li ima realnih razmišljenja ako kažemo dobro sad taj gas, ako imamo tu jednu konstantnu cenu koja nam odgovara, sa druge strane mi smo sposobni da proizvedemo žita koliko nam treba, onda nekako možemo barem koliko toliko da sa manje razmišljenja i manje loših primisli uđemo u jesen nego drugi evropski narodi. Ono što hoćete pitam, kažu svi ovdje da Kina ne zavisi puno od okolnog sveta i da ovo što se dešava ovi ratovi ne utiče puno na to. Koliko u stvari Kina zavisi trenutno od ovih stvari koje se dešavaju i šta to trenutno Kini nedostaje, a uslovljeno je ovim ratovima što će i praviti probleme u narednom periodu? Kina jako puno zavisi od ostatka sveta. Kažete. Ceo rast kineski u poslednjih 40 godina je praktično baziran na razmeni sa ostatkom sveta. I Kini je neophodno stabilno i mirno svetsko okruženje kako bi nastavila da se ekonomski razvija. Za sada ne izgleda da će biti tako. Kina pokušava da izgradi domaće tržište i da da domaćem tržištu primat kada je ekonomija u pitanju, ali za sada još uvek to nije moguće u meri kojoj žele, kažemo, kineski ekonomski reformatori ovde. Nedostajaće sigurno tražnja iz inostranstva za kineskim proizvodima, jer ako ekonomija loše stoje u svetu, neće imati ko da kupuje ove kineske proizvode za koje smo rekli da je Kina fabrika sveta, a opet COVID sa druge strane sprečava mogućnost i za to što bude postojala tražnja da se proizvede ili da se izveze
kao što smo videli ovdje kada ste pomenuli luku u Šangaju, gdje brodovi stoje već duže vreme ili gdje se sporije izvozi. Tako da kažemo, ta jedno i eksterno okruženje koje se pogoršava i domaći problemi sigurno prave jedan veliki izazov prave zajedno da bi se prevazišao. Ovo sam razumeo i to sam i mislio da se nego interesuje me da šta Kini najviše treba od ostatka sveta. Ima li dovoljno energenata, ima li dovoljno hrane, ima i šta konkretno u ovoj situaciji je najakutniji problem? Pa, energenti, hrana, Kina i dalje veliki uvoznik hrane, mada Kina ima velike zalihe. Kina recimo ima najveće zalihe žita u svetu i to daleko više od svih ostalih zemalja. Ali opet, ono što kažem, kineska ekonomija je potreban ostatak sveta da bi izvozila, da bi nastavila rast, da bi njeni stanovnici imali zaposlenje, da bi mogli da rade i zbog toga su joj potrebna ta strana tržišta. Pa čak vidimo i taj trgovinski rat koji traje već 4-5 godine između Kine i Amerike, nije uticao na smanjenje trgovina između te dve zemlje. One pokušavaju da se odvoje i pokušavaju da budu nezavisne po određenim pitanjima, po određenim delovima ili roba kojima se trguje, ali dalje je to jedna jaka i velika trgovinska razmena. Vladimire, puno ti hvala. Mi se iskreno nadamo da će ovo, kako smo danas započeli razgovor sa našim sagovornikom, to da se naziru neke diplomatske aktivnosti i da u Evropi ipak neki od lidera počinju da razmišljaju, da ne kažem svojom glavom, ali da kažem svojim interesima, dovesti do toga da se nadamo da će razumno rešenje biti ipak neki mir. I da ćemo imati priliku i da te što pre vidimo uživo. Sad to zavisi od mnogih faktora, a do tada, kako ti kažem, mi se koristimo situacijom, pa imamo uvek fantastičnog dopisnika. Veliki pozdrav iz Beograda. Hvala ti. Hvala vam na pozdravu, veliki pozdrav. Još uvijek deluje evrovizijski. Veliki pozdrav iz Beograda, veliki pozdrav iz Kine, osmih na licu, a sve nas plaši da to nadamo se. Evo, baš to nek bude primisao sljedećih pitanja. Ovo je strašno što, govorimo stalno prvo tome, ovo je strašno što se dešava, treba ga prekinuti i tako, a stalno postoji neka inicijativa da može da se zapali neko novo polje. Sa druge strane, kažu, čak i da se ne zapali nikako novo polje, da ne dođe do nekog novog rata, sama ta ekonomska situacija, nestašica hrane, što izgleda strašno za Evropu, donosi mnogo strašnije vreme za afrički kontinent. Da će tamo ljudi osjetiti mnogo veće nestašicu hrane. Sa druge strane, onda ne možemo izbeći posljedicu toga da i taj svet krene prema nekom delu sveta gde možda misli da je bolje. Tako da sve ide sa sistemom da se vreme menja, koliko će se promeniti i šta će biti. Evropu naravno plaši ta moguća egzodus afrički, ali u detaljima se ponekad nazira nešto malo više nego recimo frontalno kad se gleda. Pomenut ću recimo da je i Biden koji je veoma tvrd, što koleginica malo pre reče, i ne popušta. Ali on je rekao, onaj paket ogroman, 40 milijardi koji je on progurao kroz kongres, rekao je, to je i ne možemo baš preterivati više. I drugo, Trump je recimo povodom ove nesreće u onoj školi, rekao, slušajte, umjesto tih ogromnih para koje dajete Ukrajini, trebalo bi uložiti u bezbednost naše dece u školama. I u samoj Americi već počinje na neki način da se neka distanca prema... Mislite da dolazi već do zazora? Očigledno. Čim je predsjednik rekao, ne očekujte sada prevelike, mi ćemo slati oružje, ali nemamo više para. Ste vidjeli snimak onih afroamerikanaca u Americi koji nose Putinove majice? Da, nisam, ali i drugo, recimo, interesantan je također detalj koji promiče malo, što kažu, ispod medijskog radara. Biden se sada muči kako da skine neke sankcije koje je uveo Trump Kini, zato što one deluju, naravno, kao bumerang i deluju i na samu američku privredu. Hoćete da kažete da postoji niz ne samo nepromišljenih izjava, nego i poteza Amerike. Na izjave smo navikli, a sad potezi polako dolaze... Oni su nepredvidljivi i dalje. Ali ima, kažem, u tim malim zrncima neki nagoveštaj da dolazi do nekog otrežnjenja. Da će u avgustu doći oružje konačno stići iz Amerike do Ukrajine. Šta ćemo s time?
Pa ako, oni se naravno i sada, da li će ofanzivna ta oružje, pogotovo te rakete koje idu na 300 km i tako, toga se oni također malo pribojavaju. Pribojavaju se odmah za Rusiju, zato što te rakete ne mogu da se upotrebe samo prema istoku, u Donbasu i tako dalje, nego prema teritoriji, da se prenese rat zapravo na teritoriju Rusije. To je ono što je NATO po svaku cenu hteo, bez obzira na velike ratne bubnjeve i velike ratne trube, hteo po svaku cenu ipak da izbegne. Ta frontalni obračuni nikom u ovom času ne odgovara. Moram da vas pitam, sa svim iskustvom koje imate, životnim i novinarskim, jeste li ikada pomislili, evo pre godinu, dve, da ćemo doći u situaciju da živimo ovaj život i da pričamo na ove teme? Ja iskreno moram da priznam, nisam očekivao da će doći do rata. Mislio sam pre svega da će doći do razumevanja ruskih interesa posle onog zahteva koji je Moskva poslala Vašingtonu i NATO-u. Da će se ipak razgovarati jer je u tom paketu maksimalistički sa ruske strane nekih zahteva bilo nekoliko detalja koji su odgovarali i Americi. Recimo oko obuzdavanja naoružanja, raketnog i tako dalje, što također, pogotovo zato je zainteresovana posebno bila Evropa. I da će se sesti za pregovarački sto i vrlo je neobično da je Zapad to ignorisao i potpuno sklonio. Iako su Rusi nekoliko puta, ne pravdam rusku agresiju sada, nego govorim, oni su rekli tada ne možemo beskrajno čekati na vaš odgovor. To je također bilo neko upozorenje. Gomilanje trupa uz ukrajinsku granicu trebalo je da posluže kao neka vrsta pritiska na Zapad, da on vidi da je to urgentno. Pošto nije nikakav odgovor stigao, onda je naravno Rusija bila u situaciji da povlače neke poteze koji su također veoma opasni i za nju samu. Ako ste rekli da ne možemo sve po frontu da gledamo, nego moramo po side efektima nekada da gledamo, mene ova ideja Fondacije Roskongres i 90 zemalja koja će biti prisutna tamo u junu, navodi da razmišljam pozitivno da ipak će ekonomija da, pošto je sve pitanje novca, tako smo rekli, bez obzira na sve, jer zdravorazumski niko ne bi ovo radio, me navodi na to da će svi težiti da što prenađu izlaz iz ove situacije. Ono što je samo pitanje, koliko će Ukrajina, odnosno ukrajinske vođe moći da zadrže tu svoju, jer čujemo sada sa njihove strane kritike na račun američke vlasti, ne možete vi da obećate ništa što mi nismo potvrdili ili ne može niko da se rukovodi time da Ukrajina treba da uloži deo svoje teritorije koji će biti garant za dalje potpisivanje mira, to se neće desiti. Šta ćemo s tim? Kijev je preterao u nekim zahtevima i to počinje da malo njegove velike zaštitnike i protežere nervira. Oni su, recimo, već poodavno u nekom diplomatskom ratu sa Nemačkom, veoma žestoko. I sada to traje. Oni su napali, recimo, Štajnmajera, šefa države. Nismo dozvolili da dođe u Kijev kada je on to hteo iz Varšave, što je blamaža bila za jednu veliku zemlju, da jednog šefa države, vi tako kažete, ne dolazi u obzir. Niste poželjni. Napali su Merkelovu veoma žestoko, napali su Olafa Šolca i računaju da je sva pomoć koja stiže iz Nemačke, ona je finansijski daleko veća nego što se to vidi, ali traženje tog teškog naoružanja koje ne stiže. Tu su Nemci pokazali neku vrstu malo uzdržanosti jer se najviše plače. Nije ni malo čudo da u slučaju recimo za isto jednog obračuna između Zapada i Istoka da bi oni bili prve žrtve. I to se još iz vremena ono klasičnog hladnog rata znalo. Oni sada pokušavaju da prave neki veliki zaokret koji su već napravili u militarizaciji njihove spoljne politike, od čega treba pomalo zebnju. Recimo, nije tu u pitanju samo tih 100 milijardi koje se nikad nisu u toj masi izdvojili za naoružanje Bundeswera, nego jedan veliki jak pritisak da se Bundeswehr sada daleko da pređe granicu, recimo, od pola miliona. Oni sada imaju oko 200 hiljada. U vreme klasičnog hladnog rata imali su oko pola miliona. Naoružanje sa jedne strane i povećanje broja vojnika u Bundeswehru počinje već da hvata neku vrstu strepnje njihovu okolinu. Znate, kada Nemačka oblači čizme, niko ne voli to. Jasno. Da, imamo to istorijsko nasleđe iz kog izgleda nismo baš mnogo naučili. A sa druge strane, znate,
Imali smo i prošle nedelje, imat ćemo i danas uključenje našeg kolege, on je novinar Telegrafa, javlja nam se iz Pariza. I Pariz će biti sad okosnica drugog dela emisije. Kaže da se, na primjer, na Roland Garrosu uopšte više ne govori o ratu, da su ljudi došli sa željom da žive normalno, da gledaju tenis, da se nekako običan život... Da ste gledali futbol? Ove nedelje ste gledali tenis. Idemo, za koga ste navijali? Pa, naravno... Kako naravno? Navijao sam što se Lige šampiona tiče za Liverpool, ali mi je izgubio Liverpool. Ja kaže, moj zet je Italijan i on kaže, kako možeš da navijaš za Liverpool? Gledaj, ovdje Španci, a trener Italijan. A tamo Britanci, koji vas toliko sve vreme politički, ovako nekako nisu politički korektni prema vama, a trener Nemac. Ali taj Nemac nam je dao, već je, kad je igrao u Beogradu, kad je Monir, baš je facet. Ne, ne, to se ovi svako. Ne, to su naravno sjajni klubovi i to je dobra utakmica, nego govorim ovako, ja nisam veliki navijač, ali volim da gledam fudbal. Volim da gledam fudbal i to sam zaista činio. Liverpool mi je nešto u posljednjih godina imao neku vatru u sebi, što je interesantno. Malo neobičan tim. Ne samo po ambicijama i ne samo tako, nego ovi su klasični šampioni. Za Real je neka vrsta simbola nepobedivog tima. I uvek volite da recimo se pojavi neko ko malo remeti taj raspored, recimo, jakih. Srpska posla, pa da. Ali i ovo što ste pomenuli, znate, kad recimo tako u ogromnim dozama vi medijski zračite strašnim vestima sa ratišta, sa najavama apokaliptičnim oko gladi, sa najavama apokaliptičnim oko smrzavanja i tako. Ljudi neku dozu mogu da prime, a onda postaje psihološki nemoguće. To prelazi u neku vrstu potpuno otpora. Vi onda počinjete da... Ono što zaboravljaju svi ovi medijski magovi, da su svakodnevni ljudi postali najadaptibilnije životinje. Da, u smislu, vrlo brzo se prilagođavaju strašnim stvarima, stavljaju sa strane i nastavljaju život onako kako treba. Da, ali ta ideja je, recimo, jedna krivulja, tražite jaču dozu, ali onda počinje da to opada. Jača doza, recimo, što više tih, tako je, kao u filmovima. Zašto u posljednje vreme toliko krvi, toliko nasilje i tako dalje? Zato što više taj efekt jednog nasilja nije dovoljan. Sad treba se više da bi zadržali. Ali onda u jednom času to stigne do nekog plafona kada mora, naravno, ta... Znate kao kaže Beogradski sindikat, da vam kažem? Kaže, idemo ljubav iz kontre. Mi vam se zahvaljujemo. Teško je živjeti u današnje vreme i nekako... Nadamo se da će ovo što ste rekli na samom početku nekako krenuti ka dobrim. Ako su vas pitali, prijatelji, gde ćete da letujete pre podne u ponedeljak, u kecne 11. Ujutro od 10 do 12. Vikend okrideći, da, ponedeljkom. Da, danas se malo ovo produžili. Zbog vas. Vidimo da vam je lepo. Imamo i super sagovornika, Jones Čeka. Jeste. Moramo da se hvalimo. Tako da uskoro pričamo o najvažnije. Dobit ćete povišicu. Tako to ide u vašem poslu. Nije sve u novcu. Već štitite. Ima nešto i u prijateljstvu. Milan Lani Jovanović nas čeka. Navikli ste kad radite sa ženama da ono uvek to nekako zapakuju. Pa kažu nije sve uvek u novcu. Ima nečeg u emociji. To ovako javno, ali u kući će da kaže. Pa dajte novcu. Dobro, ajde da vidimo ko je gazda u kući. Hvala vam puno, dva momka i ja teško izlazim sa njima na kraj.